Ćao ljudi, Triki ovdje i dobrodošli u novu Triki armiju. Idemo 27. Triki armija, inače uhvatila me baš neka prehlada, čuo sam da sad vlada neki virus, nemam pojma, tako da deco čuvajte se. Lomi me, samo da znate, ali sad mi se kijava, mi se ne da izgleda, treba da gledamo sunce gore da bi kinuo, ali nema nigde sunca. Sve svemu ljudi, aj mi da pređemo na 27. Triki armiju, da me malo raspoložite. Jer sam baš ono malaksao, tako da malo je falili da ne snijem Triki armiju. What the fuck? Šalim se, naravno. Tako da, ajde da vidimo šta ste vi to meni spremili u 27. Triki armiji i da vidimo, naravno, prva 3 mesta. Pa da krenemo. Dobro, evo ga na prvom mjestu jedan košarkaš, vidi se, baš lepo barata sa loptom, tako da... Lepo je otvorena Triki armija. A evo ga jedan školarac, idemo. Ovo, bog te, šta je ono, su glavama, bog te, razvaljivali zid ko bikovi. Evo, ovo bi trebalo otprilike, vidim da je ovo malo duži klip. Ovako treba svi da radite. Znači, najlakše je staviti telefon i snimati sebe dok trenirate. Jer danas ako hoćete da vas neko primeti, morate to da radite, nemojte da vas mrzi slučajno ili da vas sramota. Stavite kameru i šutirajte koji brat, evo pogledajte, ovo je novi Peđa Stojković. Evo, Nemaši. Poslušajte me, verujte mi. Idemo jedan noćni burazer. Evo, s pola. E pa ne vidi se linija pola, brate, nema što tako. Evo ga, još jedan košarkaš, potkovani, koji je lepo barata sa loptom, samo što hoću malo teže kombinacije. Bog te kako govorim, ovo nije normalno. Opa! Opa! I to šut. I koš bez mrežice, to je strašno. To je ko da obojete patiku bez šarapa. I ovo. On već unapred dobije aplauz, pogledajte levo gore. On već unapred dobije aplauz, zna se da će dati koš. I lepo. Je uvažilo ovo? Mislim da jasno. Koš faul. Opa, ja bih bacanje. Bravo. 3 poena, videli ste sami kako se postižu 3 poena. Evo ga jedan Bigfoot planinski burazer. Gde ovo, samo me interesuje, majke mi. Lepo. To je vrlikaška lopta, pa nema zajebancije. Ima se, može se, Evroliga je. Evo, ima se, može se za još jedan trik i potez. Vidi ovo, ozbiljno sranje, nema zajebancije. Bravo. Ga još! Ovo je baš kupio sebi vreme. A? Molim, šta se... Pa šta se desilo ovdje? Gde je on nestao? Ljudi! Izgleda da su duhovi ušli u Triki armiju, a što najgore, ja sam u zadnje vreme gledao neke kompilacije real ghost footage-a, tako da ladno sam i u Triki armiji doživeo da imam duha, jebote. Strašno. Evo ga, home edition burazer. Pa nemoj Zicir ovdje da promašiš, ti nisi normalno, majke. Ti nisi normalan. Evo ljudi, glava me rastora od ovog nosa. Opa, na drugi u stilu Irvinga. Još kad bi napravio onu zadršku, onako... Opa, vidi ovo Jokić, a? Gleda se Jokara! Bravo za ovo! Bravo za ovo za Hardena! Dobro si uradio, naravno, ni to nisu koraci. Jer ni Hardenu to ne sviraju kao korak. Inače, Harden je ubio sad sa najjačim triple-doublom u istoriji NBA-a. Postigo je triple-double i dao 60 poena, tako da ljudi... Nema zajebancija sa Hardenom, koliko mi vidimo. Je li ovo, brat, u papučama ili u čarapama? Ma, čarap, šta će ti patiki? Drmaj, samo pomeri taj tepih da se ne bi okliznuo, može da se izvuče i onda ode glavi. Vidi vrata na kraju. A ovo će onda bude Triki armija. Evo moja želja da imam ovako koš na banderi kući. Znači, non stop ću da vas to smaram, znači nikad nisam imao koš kući i uvijek mi je to bila želja. Ćale, ubit ću te jednog dana, majke mi za to. Evo ga još jedan šut. Opa! Kakvi su ono tamo boce piva, šta je ono? To kad se odmaraš, kad sedneš na klup, malo se osvežiš, a ne, nema toga. Nema toga. Opa, vidi ovo neočekivano polaganje. Bravo, Ajstore.
Gori vatra ispod tebe, beži dalje, bog ti, izgoret će ti patike. Izgoret će ti patike, burazeru. Evo je lopta ti pukne. To je on pokušao ono da uradi kao ja kad sam zapalio vatru. To je kad sam zapalio loptu, ne vatru. Ali bog ti ništa me ovaj nosi. Opa! Ovo mi deluje ko da je sa nekog kampa, majke. Daj napiši u burazeru gde si ovo snimao, na koje planine. Nešto mi izgleda ko da sam bio tamo. Opa, sham god i šut, nemoj da promašiš jer ćeš da letiš iz Triki armije automatski. Ma da, neće moj brat mene da izneveri. Neće moj brat mene da izneveri. Evo ga, idemo dalje, bravo. Vidi ovo. Lepo iskombinao, brate, lepo si uradio ono kroz noge. Kao povredio se. Evo sad kad smo kod povrede, da li ste vidjeli ovo Cannon, kako se zove igrača iz Phoenixa, šta uradio na čistom sranju desilo kao Gordonu Haywardu, ljudi moji, neću da snimam klip o tome, ali vidjeli ste, neću ni da pokazujem u svojim klipovima da još tu baksuziram nešto, tako da, užas ljudi, sve užas i prošao je bukvalno isto kao Hayward, isto, katastrofa. To kad sam video nisam mogu da verujem. I još plus što je onaj drugi igrač, veteran, poginuo, Butler, ili kako se već zove, poginuo sa svojom ženom, zvao, izvini. Brat, strašno se izdešavalo ovo 2 dana. Što mi samo treba još tu neka povreda, bog te... Bog te ćuti, Nemanja, bolje nemoj da lupetaš, evo još... Je moguće, znači ja pričam o ovim ljudima koji su se povredili, koji su poginuli i ovaj ovdje brat padne, znači jebote još da doživim. Izvini brate, izbaksuzirao sam te. Bog te, zamisli. Znači lano sam izbaksuzirao na kraju Triki armije lika koji je mogao da se povredi, jebote. Kakva luda Triki armija, još ja bolestan, znači ovo je cirkus. Cirkus, bog te, ne znaš šta je luđe. Sve u svemu, to je bila kompilacija 27. Triki armije, a sada prelazimo na prva 3 mesta. Mogu sam da kinem. Ludnica ljudi. Prvo ćemo da vidimo jednog noćnog igrača sa kapuljačom na glavi, znači opasan lik, nema zajebancije s ovim se ljudi nasmete zajebavati, pogotovo u narednom periodu kad još odrasti i kad stekneš više iskustva i znanja i skilla. Tako da, brate moj, tebi definitivno pripada 3. mesto jer mi se sviđa kako si iskombinao ovo, sviđa mi se također i kako si snimio ovo, tako da, brate moj, tvoje 3. mesto. Tvoje 3. mesto, vidi se da se trudi i kombinuje i još uspeo da položi kroz noge, tako da, evo još jednom, malo s jedne na drugu stranu, još jednom sham god i polaganje kroz noge, lepo. Lepo, vidi se da si mlad, vidi se da se trudiš i drago mi je što me slušate pre svega od prethodnih Triki armija gde sam spominjao da želim da vidim tehniku i kombinacije jer to je ono što najviše volim. Hvala svima u stvari koji me šaljete pre svega takve klipove jer to ljudi uglavnom volim da gledam i da vidim koliko ste kreativni i koliko napredujete sa tehnikom. Tako da šaljite mi ljudi tehniku i radite što teže trikove može. Idemo na drugo mesto. Na drugo mesto je još jedan tehničar, samo još mlađi od ovog, koji je jako lepo izvozao u stilu Stefa Karija s onom kombinacijom na zagrevanje, ako znate ono kad je dam bam bam. Ja sam radio tu imitaciju, to je Be Like toga i još jedan klinac je uradio to i bukvalno postalo toliko viralno da je on završio kod Karija. Na utakmici Golden State Warriors gde se zagrevao sa Karijem kad je Kari radio on je njegov dribble rutin, ono pre-game dribbling rutin. Evo da vidite. Znate ovu zajebanciju kad je radio? Samo što brat to malo drugačije iskombinova, verujte mi, jako lepo radio, pre svega bacio sebi još alley-oop, tako da jako mi se svidalo na početku što si krenuo da kombinaš ovako jer to uopšte nije lako, pre svega evo pokušajte vi sami, radite isto i sa levom i sa desnom i na kraju ovaj alley-oop neočekivani, tako da brate moj tebi definitivno pripada drugo mesto i srebro. I na prvom mestu
je jedan kreativan duo kojima ću definitivno da poklonim jedan burek sa jogurtom, jer su zaslužili. Sad ćete da vidite zašto, ovo ne vredi komentarisati ovo. Pogledajte. Bacio ga je brat kao na ankle breaker, sljedeći kadru brat završio u pekari. Znači bukvalno je odneo lika, znači po burek. Otišao je brat do pekare po burek da mu donese. Evo još jednom da vidite. Opa. Ode brat do druge države po burek. Otišao kod omča po burek. Burek Zengije. I evo ga, stigo je burek, tepsija bureka, brate, svaka čast za kreativnost, nema dalje, zato ste i na prvom mjestu ove Triki armije. Ljudi, ja se nadam da ste uživali u ovoj 27. Triki armiji, hvala još jednom puno na podršci, idemo do 100k, gruvamo još jače, još luđe, vi nastavite da šaljete klipove, znate već kako, okačite na vaš Instagram, otvorite, nemojte da vam je zaključan, znači otvorite ga da mogu svi da vide, otključajte ga i stavite hashtag TheTriki10, TH3010. I tako ću jedino doći do vašeg videa i tako ćete biti u Triki armiji 1.000.000%. Tako da, to je bilo to ljudi što se tiče 27. Triki armije, ja se nadam da ste uživali, a mi se vidimo u nekom drugom klipu. Ćao društvo, pozdrav!